Vidiš tamo. Da, da se zavljamo da vidiš. Tome? Ali, daj mogu šut. Eto, nije htjelo. To je naša Mikija. Ovo je Guldena. Ovo je Guldena, ovo je Mikija. Ovo je što bi se da bilo, znaš? Da, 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 to. Yeah. Ah, metal. Yes. Yeah.
Možda bi, ja pošto. Ko radite, sudi? Ne, pošto, se radi šta. Možda? Može. Može. Eto kad imamo prilike da bi usudi profesionalni sudac. Prošla kura sudi. Ne, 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 profesionalno. Nemo Mike uzeti. Može? Ima ovaj. Nemo i pa ima i da te. Doniko li ima ovaj te? Opet ovaj. Nisam ima. Gdje ste, a? Šta ti su? Kudu ima ti jedinu. A? A kuda? A kuda je? Ništa. Pa je ko zamljeno ništa. E, samo drugo. Samo drugo. Pa je ovo Andru. Tvoja sedla. Dobro se stavljaš. Oh, what is your prediction, Lisa?
budemo na prviše. Nula, nula, sredi, šport. Oh.
prva se rečo. Thank you.
Thank you.
prije. Dobro, dobro, sve. Sve.